Samo ko se ne plaši, tu smo ja siđeš koči. Ja što bre, gdje ste, gdje ti? Ne računa. Ma vidiš kako je to. Znači, čuo se skroz gore, kako? Čuo je tebe gore, neko pučko, meni to uče da čuje kako laje. Ja imao sam još jedan štap, metar, svi ko mene. Kupio je ovaj. Može sad unutra, dojče. Da se ovo vidi. Gledam da nije ruđe. Nema, jako je to bi. Ne boj se. Jadan mučaj, tu je sigurno dva dan. Lajo je noća, slaje u mjesto. Gde tu? I mora neka grana da se stavi ti. Ne sam si pilo. Ja sam što se stavi. Jadan čekaj da izađe. Da nije ni uče to da ja stavim. Ja ću zvati. Ne, ne. Čekaj. Skinuli bre, divljaci odljeli. Pazi, ne mojte ovu torbicu da zabrati. Svijeti. Uglavno je jedno mirno, vidi sad, ne laje, te kvaša. Prva kad uđeš dole, da se vidi.